opšta nauka o društvu koja služi istinitom poznavanju društvene kulturne sredine u kojoj mi svi živimo. Odmah da vam se izvinim na ovom slabijem tonskom zapisu. Tehnika zna da zakaže. Međutim, moji sagovornici na temu društva, što globalno, a i ovde, sigurno neće. O društvenoj evoluciji i revoluciji moja dva sagovornika, Ivan Živkov i Jovo Bakić, znaju dovoljno, tako da nadam se da će vam biti interesantna priča i druženje. Moj zadatak je uvod samo u priču koja me interesuje, a tiče se svih nas, bilo kao jedinke, a posebno kao društvo. Budućnost nam najavljuje neku podrigušu prošlost i čini se da se ta istorija stvarno ponavlja samo u nekom novom odelu ili ruhu, kako bi Štivo rekao. Ne mogu reći budućnost ništa bolje od bilo koga, vas ili drugog. Ne mogu vam reći da li revolucija dolazi ili kada dolazi, ili kako će nas sve pogoditi, ili čak forma kako će izgledati. Revolucija, poput drugih važnih događaja u ljudskoj istoriji, je uvek nekako jedinstvena, uvek na mnogo načina šokantna. Pa i ljudi koji su to predvideli nisu baš mogli tako da predvide. Tačno to vreme, tačan oblik. Ali u ovom našem druženju osjećamo to doba revolucije. A razlog tome su suprotnosti društva, problemi društva. A jednostavno se ne rešavaju, predugo traju, povređuju previše ljudi i ta rana je preozbiljna. To je taj jedan deo toga. Drugi deo su ti ljudi koji su zaduženi za društvo koje je totalno izgubilo poverenje mase ljudi. Drugim rečima, oni izgleda da ne mogu ili ne žele da razumeju šta se dešava da bi upravljali onim što se dešava. I ta kombinacija problema koji postaju sve ozbiljniji i to rukovodstvo koje se čini sve nesposobnije, navode ta dva razloga da masa ljudi konačno ustane i postane deo istorije, a ne gledaoci i žrtve istorije. To je ovo što vidimo u Francuskoj i drugim delovima sveta, a pitanje je šta vidimo oko nas, šta je sa nama. Zato dobrodošli u dan posle sutra. Gde su radnička prava, gde su sindikati? Evo da dodamo Izrael. Izrael, svude sve se bude. I Nemačku. I Nemačku. Dakle, imate zemlje, sve ove koje smo naveli, gde su društva značajno naprednija nego u Srbiji. Ona su u materijalnom smislu bolje stojeća, ona su u moralnom smislu očigledno društva koja postoje, koja pulsiraju. Dakle, udarite im na prava, oni se organizuju i bune se. Zašto su se Francuzi bunili? Odnosno, zašto se bune? To je proces koji traje. Dakle, zašto se oni bune? Zato što hoće da im povećaju godine kada treba da idu u penziju. I oni kažu, mi na to ne pristajemo. Koliko je to objektivno i subjektivno? Čak mogu i kao levičar da kažem, koji bi trebalo da brani prava ljudi, radnika, da je demografska situacija u Francuskoj takva da oni nemaju drugog izlaza nego da povećaju broj godina kada se odlazi u penziju. A suru? Dakle, u čitavoj Evropi, osim nordijskih zemalja, ali pazite, u nordijskim zemljama zakoni o porodiljskom odsustvu, o trudničkom, o porodiljskom odsustvu, su takvi da i ženama i njihovim partnerima omogućuju brigu o potomstvu. Ne. U Sjedinjenim Državama, u većem delu Evrope, to nije tako. A nordijske zemlje su pune nafte? Norveška, ne druge. Norveška, da. I sad, Francuska, dakle, ima taj objektivni problem koji
Makrona, ma šta je o njemu mislio, ja mislim sve najgore. Mm. Ali, ali dakle, on ima i, i neke objektivne razloge da ide u to. Pazite, ovde kad, i to je Nepomenik lepo rekao ovih dana, u susretu sa predsednicom Grčke. Dakle, on je kazao da Macron ne radi ništa što ovaj već u Srbiji nije uradio. Da. Iz te strane, retko kada je čovek rekao istinu. Njemu se omakne kada kaže nešto istinito, omaklo mu se, ali je to živa istina. Dakle, on je u Srbiji bez ikakvih problema, bez ikakvih protesta. To uopšte nije tema. Sindikati koji jedva postoje se time uopšte ne bave. Progurao. I to ide postepeno i svi su na to pristali. Kažem, kao sociolog, postoji demografski trend starenja i ja mogu čak i da razumem to. Međutim, ono što je ključno, Francuzi su se oko toga pobunili, a mi imamo mnogo teže probleme oko kojih se ne bunimo. Da. I recimo, pomenuo sam Izrael. Oni su se pobunili ovih dana zato što je vlada Netanjahua pokušala da sudove potčini izvršnoj vlasti. Izašao je milion ljudi na ulicu. Maltene ceo Izrael izašao. Ministar odbrane, dakle, čovek koji je u vladi Netanjahu, koji rukovodi policijom i obaveštajno-bezbednostnim službama, to je zanimljivo, u Ministarstvu odbrane su u Izraelu, ne kao kod nas, i te službe pod njegovom kontrolom, znači on je rekao da razume zašto su se ljudi pobunili. I sad, šta je ključno? Tamo se pobune na samu najavu da bi sudstvo moglo da bude pod kontrolom izvršne vlasti. Na kojih pobunio? Meni je cela poenta je ovde da mi imamo iste pobune. Ako ti možeš, Ivane, da uskočiš u to, ko buni i kako se buni? Mislim da bi svaki čovek od nas imao neko razlog da izađe na ulicu da kaže prljavo mi ovo, nije mi dobro ovo, da u toj kombinaciji da može da validira državu. Ko ih buni, jer mi vidimo ovde ko vozi autobuse na neke određene spektakle. Pa, suština je u tome da građanina ne treba niko da pobuni, on se buni sam. A podanik eventualno može da buni neko drugi sa strane koji ima vlast nad njim. I to je ova razlika koju je Geo dobro istakao, razlika između razvijenosti našeg društva i tih nekih društva poput Francuskog ili Nemačkog. Ja sam nedavno bio na jednom skupu koji je bio povodom godišnjice ubistva Zorana Đinđića, na kojem je održao neka vrsta javnog časa. Taj razgovor je vodila jedna profesorka sociologije iz gimnazije i dovela je svoje, ja pretpostavljam, najbolje učenike da razgovaraju i pustila im neke Đinđićeve govore, da su oni komentarisali kako oni doživljavaju jer ga ne pamte. I ono što je meni ostalo kao utisak iz čitavog tog razgovora je da ti maturanti, znači to su ljudi koji imaju 19 godina, koji su izglasači, ne razlikuju društvo od države. Vidite iz onoga što govore da ne razlikuju društvo i državu. I to je, a možemo da dodamo da većina stanovništva u Srbiji ne razlikuje čak ni vlast od države. I to nije mali problem. I to je upravo ovo o čemu svedočimo, da ovde ljudi ne doživljavaju sebe kao građane, ne shvataju da je društvo proizvelo državu kao jednu od novih institucija i da treba da vode računa o njoj, treba da je popravljaju ako ne valja.
pogotovo da je vlast prolazna, da je to jedan servis koji treba kontrolisati, da ne postoji naša vlast. Svaka vlast, što bi pokojna Verica Barać rekla, sklona i korupcije tome da se otrgne kontroli i mora da se kontroliš i mora da se vodi računa šta radi, da se kritikuje i da se popotrebi menje. To ovdje nema. I još bih dodao da mi različito doživljamo i demokratiju u odnosu na Francuze, Nemce i druge, jer ovdje su prilike demokratije shvata kao izbor jednom u 4 godine, pa ko? Pod bilo kojim uslovima uzme najveći broj glasova, sve mu je dozvoljeno do nekih narednih izbora, treba da se čuti, da se trpi, pa možda ćemo ga silom rušiti, a možda i nećemo. Demokratija u građanskom društvu podrazumeva kontrolu svakog dana, izjašnjavanje o svakom pitanju, pobuna u svakom trenutku ako vlast ne radi ono što bi trebalo raditi i što je u interesu građana. I to vidimo da funkcioniše u nekim društvima, a vidimo da ne funkcioniše kod nas. I nažalost, mislim da nije problem samo u demografiji, što je ovo rekao, tačno je da su kod nas ti trendovi negativni i da će biti sve gore s obzirom na to da nas je sve manje, da smo sve starije stanovništvo, da je onaj najproduktivniji sloj otišao u inostranstvo, ali se pribojavam od onog što vidim, da i one mlađe generacije koje su došle se gube u toj magli, da preuzimaju te pogrešne obrasce, ne ugledaju se na ono što je dobro i da nemamo čemu dobro da se nadamo. Evo, mene interesuje primjeri gdje su te demonstracije na neki način pokazale neku delotvornost, samo da ne bude ruska revolucija ili francuska revolucija za kratko. Jer čini se da opet ta vlast koja dođe je sklona nekom samo kvarenju, što bi rekla Verica Barać ili Ivan. I mi ovdje imamo, malo pre si spomenuo koliko u suštini ne voliš ti ovog francuskog predsjednika, ne voli ga ni Francuska, 2/3, 65% je protiv njega, koliko u suštini je on opet... Voli ga nepomenik. Tako je. A mi ovdje imamo jedan element gdje imamo kolonu ovih autobusa koji dolaze na neko paradiranje ne osmeha. Znači, ljudi koji nemaju osmeh na licu. Koliko oni njega vole i koliko su oni na neki način u toj situaciji da budu eventualno jednog dana delotvorni, kako da kažem, opozicionari iz ove neke nuž sile. Dakle, Macron je specifičan, tužan slučaj. S jedne strane. S druge strane, uobičajen za kapitalistički sistem. Kada smetaš kapitalistima, oni moraju silom da te suzbijaju. I Macron je u ovom smislu eksponent kapitalističkih interesa. Dakle, to nije nešto što je mnogo iznenađujuće. Međutim, ono što je važno, jeste taj duh Francuza i Francuskinje. Oni su rekli, pa ne možeš to da radiš. I čak u konkretnom slučaju oni i ne moraju, s obzirom na ovu demografsku sliku, da budu sasvim u pravu. Ali oni kažu, mi ti ne damo da ugrožavaš naše interese. I to je... Kako nisu kao ovi nepomenici, pristalice nepomenika, da kažu, treba još za nas pustiti penzije. Da, pa, dakle, kod nas je sve okrenuto naopako. I onda se ljudi ne bune, voze ih autobusima gde treba, oni pristaju da budu, ja moram tako da kažem, ako se uvrede, žao mi je. Ali ovce. Jer ovce se voze na ispašu negde. Dakle, i ne pitaju. I posle na klanje. Dakle, ljudi na to ne pristaju. Ako su ljudi. Ne možeš da ugrožavaš moje dostojanstvo. Ja ti to ne dam. Tu vidimo čovjeka. Kod nas je to malo drugačije postavljeno i, nažalost, taj autoritarni način vladanja
Neki ga vežu samo za socijalizam. Uopšte ne sporim da je u socijalizmu to bilo tako. Dakle, bilo je. To je autoritarni sistem i ja ga zovem autoritarnim socijalizmom. I to ima mnoge vrlo loše posledice. Ali to je postojalo i ranije. Da, kralj Aleksandar, nijedna vlada dok je bio živ nije završavala svoj mandat normalno, nego je on obarao vlade po sobstvenom nahođenju. Bukvalno nijedna jedina. Prosečan rok vlade je iznosio 9 meseci, jer ih je on obarao po sobstvenom nahođenju. I tu vidite jedan lažni parlamentarizam. Ili u Kraljevini Srbiji, kralj Petar je bio značajno liberalniji od svoga sina, Aleksandra, ali nijedna vlada koja je organizovala izbor nije izgubila izbor. Osim vlade na čijem je čelu bio Ljubomir Stojanović, akademik, klasični filolog, izvanredna ličnost, koji nije koristio policiju da seljacima uteruje strah u kosti. Za koga će oni da glasaju? Ako ne glasaju za stranku koja vrši vlast, eto njima problema. Ne, on je rekao glasajte za koga hoćete, izgubio je. To je bilo 905. U svim drugim godinama vlada, odnosno vladajuća stranka, koja je organizovala izbore, je njih i dobijala. I onda imate ovo kralja Aleksandra, jednog krajnje autoritarnog vladara, kojim je Nikola Pašić, koji je takođe bio autoritar. On mu je bio glavni problem, pa je koristio razne druge političare u borbi protiv njega, obarao vlade kako mu se prohte, onda je ubijen u sred diktature, pa onda ste imali, kada današnji antikomunisti pričaju o demokratiji koja je bila pre. Ko je crna demokratija? Pa pominju ćorave kutije. Da, bile su ćorave. Ali kako je bilo glasanje u vreme Milana Stojadinovića? To je priča o demokratiji kao kada bi danas neko nosio zaključko današnje Srbije samo na osnovu čitanja ustava, zakona, tako je, ali isto da dovršim. Dakle, glasanje je bilo javno. Znači, i sad vi zamislite čoveka koji kaže da, ja glasam za tu listu, jel? Mene muči, zato što mi beži tema razgovora gde sam ja teo da vidim ta revolucija. Kad uzmeš šta je definicija revolucije, ona kaže da kada određeni ljudi više ne mogu da izdrže, da kažemo, reforme i te zakone, dolaze u situaciju da to iznesu na ulicu. Onda ta revolucija u nekoj fizici, ne znam, ja, to je neki krug koji u suštini završio tu neku svoju revoluciju, a ja opet tražim to sve na neki način u evoluciji, da se mi vraćamo na neke određene primere. Ja nisam video baš da je ta revolucija donela jedan dobar ishod, zato što možda u komunističkoj Jugoslaviji, zato što... Socijalističkoj. Gde su, da kažem, partizani izdali svoju revoluciju i delegirali se da pobede. Mi ovde nemamo delegate, više ih tražimo na pecaljku ko će se uvatiti i ko će iznedriti se iste revolucije. Znači, Ivane, mene interesuje, jer ti možda daš neki primer, da kažem, da je neka revolucija donela tu promenu. Ako kažemo Francuska, ako kažemo Nemačka, ako kažemo sve te stvari, tu su samo jedni, možda anarhični neredi, apsolutno validni. Ali ti nemaš, sad kažeš možda je to neko organizovo, sindikati i sve to stoji. A to su neki današnji repovi kada kažemo da korporativni svet u suštini kontroliše i političare
i dotiranje bilo kakih fondova gde to na neki način može da se iznedri. Svodi se nešto stalno, moramo neko par da se vada. Pa vidite, ima jedan pokojni, pametni pesnik koji je rekao da su na barikadama uvek najbrži, ali meni najmudriji. Tako da u tom pogledu svaka revolucija na kraju pojede svoju decu. To je više manje poznato. Ali danas slobodno možemo reći da je Francuska revolucija mnogo toga pozitivno donela Evropi i svetu. Naravno da je bila vrlo krvava, naravno da akterima mnogo toga nije dobro donela, da su mnogi tamo nevini stradali, ali kad pogledamo neki istorijski rezultat, određene tekovine i dan danas su pozitivne. Možda se nešto slično može reći za socijalističku revoluciju u smislu ideje koja je zahvatila dobra dela sveta i koja je podstakla mnoge mislioce, mnoge filozofe, mnoge ljude da razmišljaju o tome kako popraviti kapitalizam, kako doći do pravednije društva. Druga je stvar što se to u istorijskoj praksi izjavljivo i što danas se na taj neki period socijalizma gleda računajući šta su donele socijalističke zemlje, koje su u mnogo čemu upropastile dobru ideju. E sad, i za evoluciju je potrebna određena ideja koja može da pokrene veliku masu ljudi. Mislim da mi živimo u jednom već dosta dugom periodu u kojem nema velikih ideja. I da je to jedan od velikih problema. Mi vidimo danas i te partije koje nemaju ideologiju. Čak i programe nemaju. Izlaze na izbore sa, ne znam, 5 tačaka, 10 tačaka. Sve je to neka onako površna priča. I kako tako nešto da povede ljudi? Kako da ih podstakne? Kako da ih motiviše na neku veliku promenu? Naprotiv, pre ih vodi ka tome da se ukupe, da se ušeme, da nađe neki svoj mikrosvet, da pobegne od svega, ili da gunđuju za sebe, da vode neku politiku na društvenim mrežama. Da li je to sad, ne bih vidim u teorije zavere, ono, hleba i igara, da li je to neko osmislio da se na takav način ubije ono što smo ranije imali, te velike pokrete, velike ideje, velike ideologije, ili je prosto tako vreme, pa se mi uzavodno nadamo da će možda se nešto promeniti, ne znam, da, profesore, šta je dobra ideja? Da se vratimo, ja mislim da su ovo ključne teme o kojima se uglavnom ne raspravlja. Zašto? Zato što je društvo zatupljeno i sredstva masovnog opštenja sistematično rade na zatupljivanju građanki i građana. Odnosno, da oni ne budu građanke i građani, nego da budu jedni podanici i potrošači. Ključna stvar je da li ćemo mi koji ovde sedimo, ali neki koji imaju još više domašaja do ljudi, uspeti da probudimo građansku svest. Dakle, bez Francuske revolucije nema građanske svesti. Nije slučajno što danas u Francuskoj građanke i građani idu i protestuju. Dakle, to nije slučajno. Kao što nije slučajno što ovde ćute. Oni idu jer imaju duboko u svojoj istorijskoj svesti utemeljeno mišljenje da niko ne sme da im uskraćuje pravo. I kada su oni u Francuskoj revoluciji ostvarivali ili borili se, Ivan je potpuno u pravu, dakle, borili se po cenu toliko mnogo krvi. I sad, naravno, konzervativci će reći, eto, prolili su krv.
Oni su prolivali krv jer znaju, jer su znali zbog čega je prolivaju. Dakle, da li ćete biti podanici? Da li ćete biti onaj stalež koji sveštenstvo i plemstvo izrabljuju? Ili ćete biti građani jednaki sa drugima? I to je ključno pitanje. To je pitanje revolucije. Da li postoje građani koji hoće da budu jednaki? Ti građani su želeli da budu jednaki. Oni su, očevidno, izigrani. Kroz poslednja dva i kusur stoleće. Ali, oni se ne daju. Izigrali ste nas. Prevarili ste nas. Mi ćemo opet da se bunimo. Vi hoćete da budete nekadašnja aristokratija. Dakle, nekada ste po pravu krvi tražili vlast. Danas po pravu para tražite vlast. Kao što vama po pravu krvi nismo dali, tako ni vama po pravu para nećemo dati. E, to je građani. Ovde toga nema. I to je ključni problem. Dakle, da li mi imamo taj impuls, taj podsticaj da budemo građani i da kažemo niko nas ne može izrabljivati. Ne pomeniče. Ti si taj koji hoćeš da budeš sultan, koji hoćeš da budeš kučukalija. Ne damo ti. Ili ćemo reći budi kučukalija, radi sa nama šta god hoćeš. Jel? Vi kad vidite palmu u Jagodini, šta je to? Aganlija. Dakle, to je taj problem. Da li su se Srbi pobunili protiv tih Aganlija zato što im je smetalo Zoom ili zato što im je smetalo što to nisu Srbi? E sad. A još jedna ideja za neku narednu knjigu kolege Bakice, pitanje koliko su Srbi stvarno bili antifašisti u Drugom svjetskom ratu, a koliko samo borci protiv okupacije. Ja mislim da smo se mnogo više hvalili svojim antifašizmom nego što smo razumeli šta je fašizam i šta je antifašizam. To je izvesno, to je izvesno. To je izvesno, ali s druge strane, ne treba zbog toga osporavati antifašizam. Saglasan sam, u najvećoj meri je bila borba protiv okupatora i naročito u nezavisnoj državi Hrvatskoj protiv Ustaša. Ljudi su... Ja čak imam tu tezu da imamo tu slavnu istoriju borbe protiv stranih zavojevača. A nekako, ničem se ne možemo pohvaliti kada je u pitanju borba protiv unutrašnjih diktatora, protiv despota, protiv onih koji nas maltretiraju, ali to naših surada. A ovo što je govorio kolega Bakić mi baš podsjetilo na jednu scenu, obično se tu u januaru organizuju ta plivanja za krst časni. I sad ja gledam te fotografije i izveštaje i tačno taj stalinski sistem, možete na fotografijama da vidite. Imate red sveštenika koji stoje, red lokalnih funkcionera, to su kao ono da stale za sveštenstvo, plemstvo. I imate sirotinju raju koja okolo ili pliva ili aplaudira i raduje se tom nekom happeningu. Slučajno neko nešto kaže protiv ili prokomentariše negativno, a je odmah izdajeni i sajne prijatelj, to treba ukloniti. I to je, nažalost, naša slika u odnosu na sliku ovih društva u kojima se ljudi kao građani bore za svoje prava i ne doživljavaju vlast, ali i crkvu kao nešto što je iznad njih i nešto što se apsolutno mora poštovati.
Profesore, vi ste se na neki način angažovali van svog, što se kaže, delo ti neke političke forme, ali mene interesuje, ako bi mi mogli da zacrtamo, kada bi se dogovarali, znamo da je težak put, ali da vidimo za šta, kao što nam spominja taj krst, pliva se za krst. I jednog trenutka kada oni svi uhvate taj krst, svi se osjećaju dobro i zadovoljno. Šta je to idealna država, šta je to idealno društvo koje mi možda možemo na neki način da predstavimo, pa makar bilo koliko toliko imaginarno. Koji je to sistem koji odgovara našem mentalitetu i istoriji za koje, kroz koje smo živeli, da kada dođemo do toga da smo svi na neki način adekvatno zagrljeni i da kažemo evo kakav smo put mi uradili, prošli i šta smo sve uradili da smo došli do ovoga. Jer čini se da je to nekako prolongirano i mnogo nevidljiv taj put. I da je zato ljudi gledaju taj možda kraći put, nije to moje doba. Mi volimo često da govorimo nešto za našu decu, deca nas ne fermaju 3%. Oni imaju svoj put, idu svojim putem i grade svoju budućnost. Bez obzira gde mi možda njima treba da zacrtamo i ne zacrtamo taj put. Mi smo se izborili za tu neku našu vekovnu postavku, ali ni meni, ni jedan, ni deda, ni prade da je rekao, e, ti moraš da prolivaš krv za ovu Srbiju. Nego me tera sa sela u grad, iz grada, u neku drugu državu i šta ja znam, s posla na posla. Mislim, živimo u tom dobu, to je 21. vek, nemoj da se lažemo, ali šta je to bilo što ste vi zamislili, da li je to ideološki, da li je to politički, koji je to sistem i koji je to idealni sklop te male Srbije koje, eto, mi stalno tražimo neke izgovore, zašto je to nama tako? Ja mislim da je mene vreme pregazilo. Što je jako porazno. To ne znači da se neću boriti dokle diš. Hoću. Ali u mojim ranim 50-im osjećam da je mene vreme pregazilo. Ivan Živkov je bio prva generacija gde sam bio asistent pripravnik. Je bila 1998. godina. I to su bile generacije koje me dobro razumeju. Ovo sada su generacije koje me poštuju, ali nisam siguran da me razumeju. Jednostavno, oni žive u nekom drugom vremenu. I ja to osjećam, ja to vidim. Žao mi je zbog toga, jer mislim da to vreme u svu opasnost možda konzervativnog starca. Pa da nije fair play rečeno da sve generacije nekad vreme. Da. Zašto da, sigurno, ali se ne računam toliko matori. Dakle, ovde mislim da ide jedno doba koje će gaženjem ideala ući u potpunu bezobličnost. I onda će razne društvene mreže na kojima sam i ja, ne na svima, ali na nekima jesam, uobličavati ono što se zove javno mnenje, a neće postojati jasno usmerenje. Vi ćete imati razdrobljeno javno mnenje, razdrobljenu javnost, već u Srbiji imate razdrobljeno društvo, gde je onda zapravo nešto što je povratak staleškom sistemu vrlo lako zamislivo. Jer
ovde se javljaju takozvani influenceri, influencerke, to može da se prevodi kao uticajci, uticajke. Dakle, cajke. To su cajke. Dakle, vi tu imate potpuno ludilo. Gde stotine hiljada ljudi mogu da prate neku cajku. Ta cajka živi dobro na osnovu tog praćenja, a ovi nesretnici uopšte nisu svesni da ona živi dobro zato što je oni prate. I to je ono što je Aldous Huxley u vrlo novom svetu jako lepo opisao. Dakle, on nije znao za društvene mreže. Je to pisao mnogo ranije. Ali je u stvari uvideo da je to to. Dakle, on je bio bliži od Orwella onom što će se zbivati u budućnosti. Svi se zabavljamo. Gledamo realitije, idemo na društvene mreže. Sve je to fantastično. Pritom smo strašno glupavi. Ne čitamo ništa. Površni. Ne čitamo ništa. Uživamo u svemu. I na taj način zapravo omogućavamo autoritarne sisteme koji će doći. Jer i Macron, nije se on pojavio niotkud. Dakle, on se tu pojavio kao deo globalne priče zaglupljivanja naroda, a jedini je problem što kod Francuza još uvek postoji sećanje na revoluciju. I oni kažu, ok, postoje društvene mreže, postoje cajke, ali mi hoćemo naša prava. I to je sad ključno pitanje. Da li ovde, a nažalost pitanje je više retoričko, da li ovde postoje građani koji će reći mi nećemo cajke, mi hoćemo prava. Naša prava. Ivane, samo da ti postaknem, ali molim te da ne zaboraviš svoj misao, nastavi se na sve to, ali mene ono što konkretno interesuje jeste, čini mi se da onda ovde protesti imaju više uspeha nego u Francuskoj, zato što kako se ko pobuni, Vučić im stipla, ti smiri i završi. Ovi u Francuskoj, evo, dve koliko vekova od revolucije još uvek se bore, još uvek to na neki način nisu istarali. Mislim, neminovnost te globalnosti i tih alata gde ti u suštini možeš da činiš ljude površne. A to je upravo ono što sam ja htio da reagujem. A to je ta površnost u kojoj živimo. Pomenuo je Jo Jagodinu u nekom kontekstu i Palomu. Vrlo je interesantno, sad recimo pitanje koliko je Jagodinaca zna za Svetozara Markovića, koji je tamo sahranjen u spomenu, i koliko je otišao tamo da pročita šta piše na toj tabli. I u sve te društvene mreže, influencere i tako dalje, na internetu može da se pronađe mnogo kvalitetnog sadržaja, mnogo dobre literature, mnogo enciklopedijskih sadržaja. Dakle, ko želi, taj može da nađe i ono što je kvalitetno i ono što je pravo sadržinsko znanje. Međutim, da li se to traži? Ja verujem da Jagodinci pre traže ko je palni kum, ko mu je brat, ko mu je poslovni partner, da se nekako ušemuje, da se nekako uglave, nego da pročitaju nešto o Svetozaru Markoviću. Vjerojatno mi se to neka komunjera posle drugog svjetskog rata. Pa da, nema je uopšte predstavu ni kad je živa. Ni žurki, bunga, bunga. Da, taj Svetozar Marković. A ta površnost je i ovo što danas živimo. To što ste upravo rekli. Dakle, imamo neki problem, ajmo da pišemo pismo Vučiću, ajmo da tražimo da nam on reši problem, čime se u stvari reprodukuje taj pogrešan sistem. Da imate jednog gazdu koji može svojom voljom svaki problem da reši, i to imamo svakog dana. Znači, on čovjek rešava problem kanalizacije u Borči,
sporazuma sa kosovskom administracijom, sa stranim investitorima, znači privredom se bavi, diplomatijom, on kupuje vojne avione, rešava probleme kredita u švajcarskim francima. Ako neka čistačica bude otpuštena u nekoj semarskoj školi, i to će on da reši ili neće da reši. Ali svi oni koji pristaju na to, zapravo njemu pomažu i reprodukuju taj pogrešan sistem. Po meni, problem je u tome što ljudi ne teže ka znanju, ne žele da nauče, a tome sistem svesrno pomaže. Znači, ukida se u srednjim školama sociologiju, ukida se ustav i prava građana, ukida se kritičko razmišljenje, i u tih generacija si ne može očekivati da će na drugačiji način razmišljati nego da traže influencere, cajke i zabavne sadržaje. Ja se sjećam kad je ovo sada spomenuo te 90. Dakle, ja sam u srednjoj školi bio u tom takođe autoritarnom sistemu, čak onom vratnom Miloševićevskom. Imao sam profesora sociologije u gimnaziji koji je u ideološkom smislu čak bio blizak tim ratovima i tom nekom nacionalizmu. Ali on na časovima sociologije govorio da ne valja to što partije traže vojnike, a ne filozofe. I da se neće u društvu dobre stvari dešavati kad nema unutrašnje demokratije u partijama, ne može biti ni u društvu. Dakle, imali ste takvog sociologa u srednjoj školi koji je, uprkos tome što je ideološki bio blizak možda tim nekim potezima tadašnjeg državnog rukovodstva, učio svoje đake onako kako treba razmišljati, šta valja, šta ne valja u društvu. Također imali smo profesorku Ustava i prava građana, dakle, to je 95. godina, koja je bila toliko tiha da je po tome najviše ljudi pamte, ali ona je znala da kaže da ne postoji poštovanje ljudskih prava u tadašnjoj Srbiji, da ne postoji poštovanje onoga što piše u Ustavu i da mi treba kao ljudi koji ulazimo u svet punoletnih i glasača, da se zabrinimo zbog toga i da te stvari menjamo. Pazite, to je bilo moguće 1995. godine čuti u Zrenjaninskoj gimnaziji. Ja sumnjam da se to danas može čuti od najvećeg broja prosvetnih radnika, a čak im se ukidaju i fondovi i časovi na kojima bi o tome trebalo da se razgovara. Profesore, opet se vraćamo na tu neku moramo da mašta i inženjerstvo čoveka, ova država ovo sigurno neće moći da izdrži po ovim kriterijima kako to ide. Mi dolazimo do situacije da je ovo na nivou nekog feudalizma, da ti neko dozvoljava tamo da se prehraniš sa jednom svinjom, dve ovce, ako hoćeš. Ali u druge forme da se ti razvijaš i da se ti dešavaš, ne možeš iz prostog razloga, zato što korporativni interesi ovde ulaze i tretiraju te ljude kao možda i na nekom njihovom nivou, oni da hoće, ne mogu da budu bolje plaćeni. Za razliku od ovih sad suludih gradnji i svega ostalog što se dešava, dok sve to ne pukne, mi imamo jednu industriju, da kažemo i vodoinstalatera i izvođača radova i tih nekih profesija koje momentalno su u domenu potražnje. Kako se vidi ta Srbija u 5, 10 ili 15 godina sa ovim trendom koji se kreće, klasna razlika koja se desila za mene dosta nekako interesantno u Srbiji, jer vidi se da ima uspešnih preduzetnika. I vidi se da ima uspešnih preduzetnika i koji nisu deo, da kažem, sistema. Retko, ali... Ali mi dolazimo u situaciju da onaj ko zna i ko je vredan isplivaće u uslovima kojim su nametni. Da li će morati da se prikloni, ili da plati, ili da doda. To je ta neka, kako da kažem, najava te revolucije koje je bilo pričano i u toj balkanskoj i o tom ćeraćemo se još i šta je daje, ali ne znam gde se ćeramo. Jer ideja da se postavi taj neki idealan san, ali da ne bude samo se oba Srbina spašava. Ajde prvo da isto se vratim na ovo što je Ivan govorio, jer je jako važno. 90-ih godina nije bilo sociologa.
koji bi ili koja bi rekla, rekao, da Slobodan Milošević i njegova žena Mira, dakle, ne računam njegovu ženu Miru, i možda još nekoliko ljudi koji su bili formalno sociolozi, ali sa odeljenja sociologije, nije bilo ljudi koji bi branili nepočinstva režima. Danas, nažalost, ima kolega sa odeljenja koji su spremni da se stave u službu režima. I čak su spremni da rade direktno protiv profesije. Ivan je kazao da pitanje hoće li sociologija ostati u srednjim stručnim školama, dvojica kolega sa mog odeljenja su napisali pozitivni referat sa Uroša Šuvakovića kao redovnog profesora sociologije na učiteljskom fakultetu. A on nije osnovne studije završio na sociologiji, nije postdiplomske studije završio na sociologiji, nije doktorat završio na sociologiji, sve je završio na fakultetu političkih nauka. Moj mentor, profesor Kuljić, je, pošto je bio u Veću pravno-političkih nauka na Univerzitetu u Beogradu, kad je došao predlog disertacije Uroša Šuvakovića, glasao protiv i bio u manjini. Zašto? Pa to je bilo smešno. On je doneo to meni i kazao: Bakiću, pogledajte šta prolazi na Veću univerzitetu. A šta je to? To je inferiornost. Mi imamo ovde primjer Siniša Malog. Mislim, ovde mi imamo primere neke diplome koje možda zadovoljavaju plasiranje nekoga da bude na nekoj poziciji. I imamo ovde koje kakve u Skupštini primere ljudi koji su liče na sve, samo ne liče ljude sa diplomom. I sa obraćanjem, i sa edukacijom, a da ne ulazimo uopšte taj neki istorijat. Gde je ta inferiornost u suštini? Gde je ta pobjeda, što bi rekao profesor Zec, loših đaka, da su se oni dočepali toga, nije važno diploma? Pazite, bolest je, bojim se, mnogo dugotrajnija i teža. I studentima sam pričao. To što sam ja levičar ne znači da sam slep za ono što se dešavalo tokom socijalističkog razdoblja. Recimo, doktorska disertacija Mirjane Marković. Kako je uopšte do nje došlo? Ona nikako nije mogla da brani po tadašnjim pozitivnim zakonima. Nikako nije mogla da brani doktorsku disertaciju. Zašto? Pa zato što je imala prosek negde oko 7. Što je veća umetnost. Dakle, to između 6 i 7, kad imaš prosek, treba da si umetnik. Ona je tako nešto imala. I nije mogla upisati postdiplomske studije na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Šta je uradila? Pa otišla je u Niš. I u Nišu je bez magistrature odbranila doktorat. Što je takođe bilo nezakonito. Koja je bila tema doktorata?
sociološki aspekti obrazovanja za samoupravljanje. U samoupravljanju su tokom 60-ih, 70-ih, 80-ih godina 20. veka evropski levičari što šta napisali na različitim jezicima. I bilo je toga dosta na engleskom. Međutim, u njenoj disertaciji nije bilo ni jedne bibliografske jedinice na stranim jezicima. Drugim rečima, to je bilo skandalozno. Ona je postala univerzitetski nastavnik, ona je žarila i palila i nije bila jedina. Dakle, Niš i Priština su bili megatrendovi socijalističkog režima. I kada sam to kazao pre desetak i kusur godina, jako su se neki osetili povređenima u srpskom sociološkom društvu. Su bili prozvani. I samo prozvani. Posledica toga jeste da je mene predsjedništvo tog sociološkog društva, srpskog sociološkog društva, javno osudilo. Ja sam izašao iz tog društva, jer nema šta tamo da tražim. Uzgred, prethodno, kad sam pisao kodeks etički, koji je posebno bio posvećen plagijatima. Tada je rečeno da je to nedovoljno pismeno ili nepismeno napisano. Kada sam tražio da se o tome javno raspravlja, šta je nepismeno? Da vidimo tačno šta je. Rekli su, pošto im se nije gubilo vreme, da njih to ne zanima. Da mi to raspravimo. E, vidite. To je to. Kada nećete da raspravljate o najozbiljnijim stvarima, kada nećete da raspravljate o tome da li je taj neko rekao nešto što nije tačno, ne, nego je on. On prodaje Kosovo. Ko sad prodaje Kosovo? Da ostavimo to po strani. Ali, dakle, ti koji su ga podržavali tada, sada ništa ne kažu. Ili možda neki i kažu. Ali, kada je bila reč o borbi za profesiju, većina je ćutala. Većina je bila zato da Univerzitet u Prištini je genijalan. Zaista, jel stvarno to mislite da je Univerzitet u Prištini genijalan? Jel zaista mislite da su sociolozi iz Prištine fantastični? I sada dolazimo do toga što je onako sunovraćivanje totalno, da kolege sa mog odeljenja, prvo jednog Uroša Šuvakovića, koji nije sociolog, a predavao sociologiju na Univerzitetu u Kosovskoj Mitrovici, promovišu u redovnog profesora sociologije na Učiteljskom fakultetu, pa onda nekoga što je rođeni Beograđanin, ali eto, nikad nije studirao u Beogradu. Verovatno su mu troškovi života bili veliki. Pa je morao da ide u Prištinu, pa je diplomirao tokom bombardovanja. Taman dok su bombardovali, on diplomirao. Pa je onda otišao u Niš da doktorira.
E, njega promovišu kao sociologa, redovnog profesora, jer je on pravi sociolog, završio je sociologiju svuda, pa da li ćemo se mi protiviti? Ko će javno da kaže, evo ja govorim sada, ko će javno da kaže da univerzitet u Prištini nije isto što i univerzitet u Beogradu? Ja sam govorio i u Utisku nedelje zbog čega sam osuđen u Srpskom sociološkom društvu, a govorim i danas, znači govorio sam to pre 10 godina, govorim i danas, nisu isto i ne mogu biti isto. Ne mogu biti isto. Ali, dakle, isti ljudi koji su Uroša Šuvakovića promovisali kao nesociologa ili, ja bih rekao, antisociologa u redovnog profesora na učiteljskom fakultetu, ovoga kažu, pa eto, završio je. Kako je to moguće? I kad sam rekao to na sednici odeljenja, zato ovo i pričam javno, jer sam rekao na sednici odeljenja, obojica su bili prisutni. I niko mi nije ništa rekao. Ja, ne, ne, meni interesuje da ti sumiraš kako si čuo profesora i iz prostog razloga zato što masu tih ljudi koji stavi priče o diploma, kakve veze ima diploma, gde je ta diploma, odnosno ovaj, imamo veće probleme nego što je taj neki Siniša Mali i taj diploma. I ona se opet pojavljuje, on opet može se ta diploma vrati. Šta će ona da dokaže? Poraz nečega ili dokaz nečega? I kako ti ovo da kažeš da spuštaš za ljude kao što sam ja, recimo, ili ljude od 9 godina, šta to znači za poraz jednog društva kada mi dolazimo u tu vrstu korupcije i birokratije delenja tih nekih zvaničnih diploma? Slučaj Siniša Malog je interesantno iz više aspekata. Jedan je povezan s ovim što je ovo Bah izgovorio, a to je poraz same akademske zajednice. Kad vam treba toliko godina da izađete na kraj s jednim plagijatom, a još uvijek niste izašli na kraj, to je poraz akademske zajednice, to je poraz univerziteta. Šta to znači da upravni sud može 2 puta poništi? To znači da univerzitet nije umeo da pravno valjanom formuliš oduzimanje doktorske titule. I da je upravni sud uspeo da nađe neki zarez na osnovu kojeg će to da poništi. Pa gde je pravni fakultet u Beogradu? Gde su ti profesori prava da pomogu univerzitetu da... Pa oni pomažu malo. Da. Znači mi ovo. Znači što je to ruka da bilo koja odluka univerziteta padne na upravnom sudu. Znači to je odraz stanja i u društvu i u akademijskoj zajednici. Druga stvar, ja sam jutro pročitao naslov u novinama, kojih 5 vrlo plaćenih poslova možete da radite, a diploma vam uopšte nije potrebna. Znači, kriterijumi su različiti. Elita teži da se zakiti diploma. Mi ćemo uskoro imati više doktora nauka nego električara i instalatera. Ali to su ljudi koji su već to establishmentu. Prosto je nevjerojatno koliko taj čovjek žarko ljubi da ima doktorsku titulu. Jel on ili ovaj kako ga... A pritom se sirotinji raj plasira to dualno obrazovanje. Ma ne treba kakve veze fakultet ima, ma daj samo nešto da radiš, gripna je zarada, kakve veze imaju fakultet i znanje diploma, kao to bez veze. A s druge strane, oni sve bi dali samo da dođe do titula. Dakle, to pokazuje jednu hipokriziju pri tom društvu. I mene čudi, ja mi možemo možda, ja mogu na prstima obe ruke da napravim, a možda je ovo, ako se bolje poznaje situaciju na univerzitetu, možda može do 20-30 da napravi njegovih kolega koji se aktivno, jasno i glasno bune protiv takvih pojava. Protiv toga što imamo otkriveno od ovog mislja mega trenda Stefanović Nebojše iz Beograda,
Jorgovanke Tabaković, Aleksandra Šapića, koga sam zaboravio. Što su ljudi kojima je pronađen i dokazan očevidno plagijat. Koliko se pravih doktora nauka pobunilo zbog toga? Iako to nećemo da trpimo zato što smo mi godine i godine rada, truda, ulaganja imali za sebe, a sad neko to tako prekopira nešto da završim u Sava centru. Reći ću nešto jer moram. Zašto nema? Zato što ima, nažalost, među nastavnicima Univerziteta u Beogradu, plagijator. Da. I to je jedan razlog. Ogledalo je nezgodan. Vrlo nezgodan. Najnezgodniji. Drugo, postoje ljudi koji nikad neće nikome da se zamere. Iako su lično čestiti. To bi se reklo, postoje različiti karakteri. Neko je dobar i jak karakter. Neko je slab. Neko je rđav. A može da bude i jak i slab. Dakle, ovi što su slabi karakteri, oni mogu da budu dobri ljudi. I vi ih volite, ja ih znam. Nekolicinu. Volim ih. Ali oni su nedovoljno jaki. Iako vrlo dobro znaju šta nije dobro, a šta jeste. Nedovoljno su jaki da se suprotstave, jer neće da se sukobljavaju. I to je jako loše. Da li bi takvi bili u Nedićevoj vladi danas? Ne mora da znači. Dakle, neki možda misle da plagijat nije toliko bitan. Ja sa tim uopšte nisam saglasan, dakle, da odmah raščistimo stvari. Dakle, uopšte nisam saglasan. Dakle, verujem za neke od njih da bi se, ako bi došlo to pitanje, da bi bili spremni da se suprotstave, ali da jednostavno stvar plagijata ne smatraju dovoljno važno. Za mene je to jako loše. Sam sam dao ostavku na mesto rezervnog člana etičke komisije Filozofskog fakulteta. Zbog tog pita. Bez obzira na relativno prijateljske odnose sa nekima koji su bili optuženi. I spreman sam da snosim posledice, kao i za sve što radim. Po mom mišljenju, etička komisija Filozofskog fakulteta je omanula. Iako najveći deo članova i članica veoma cenim kao kolege, naučnike, ali oni su, po mom mišljenju, propustili nešto da urade. A onda mi dolazimo... A ti si uradio sve što si mogao da uradiš? Sve što sam... Ne možeš... Sve što sam mogao. Dakle, da ostaviš i da se boriš. Sve što sam mogao. Dakle, kad god sam menjao koleginicu koja je tu u etičkoj komisiji stalna, jer ja sam zamena, ja sam govorio šta mislim o radovima. I po mom mišljenju, to
kako se etička komisija postavila je neodrživo. Zato sam dao ostavku. Je to bilo ponašanje ili je bilo deklarativno? U smislu da svi znaju da iz tog razloga... Odeljenje uvek delegira. I ja sam dao odeljenju ostavku sa jasnim obrazloženjem. Dakle, a na etičkoj komisiji sam jasno govorio u nekoliko navrata šta je. Drugi ljude koji u suštini žele da se bore, ljudi ne mogu da bore protiv petljača. Pazite, i tu, znači, kad god bih bio tu, uvek bi se neko pridružio. Kad ne bih bio tu, to bi bilo drugačije. Na glasanju, na nastavno-naučnom veću, najveći broj ljudi je bio uzdržan. To su ogromni problemi. I moja je dužnost, ako govorim o Siniši Malom ili Nebojši Stefanoviću, to su flagrantni slučajevi. Ali postoje slučajevi u samoj akademskoj zajednici. Pazite, na nekim drugim fakultetima se to drugačije rešavalo. I etičke komisije su pokazale izuzetno dostojanstvo. Bez obzira na to što su neki članovi akademske zajednice vrlo poštovani u opozicionoj javnosti bili na tapetu. Ivane, nadoveži se, molite na to, ali ću da dam samo jedan dodatni šlagvor da se nastavi ovaj, s ovim tužiteljkama koje su pokazali jednu određenu hrabrost, ali ovaj, čisto da iniciramo potencijal ovog razgovora, da uđemo u sve te neke, kako da kažem, karakterološke osobine današnje intelektualne Srbije. Pa, evo, baš pre nego što se ja ovo uključio komentarom, sam hteo da napravim taj link i da kažem da drugi aspekt problema doktorata Siniši Malog je to što se Upravni sud time tako brzo i efikasno bavio. Jer evo, ja konkretno znam da godinama stoje neke tužbe pred Upravnim sudom koje se tiču nekih drugih slučajeva, konkretno potvrđenje, ja dolazim, znam da postoje tri tužbe protiv organa vlasti, protiv gradske uprave grada Zrenjanina, protiv dva pokrajinska sekretarijata Vojvodine, zbog odluka, odnosno rešenja koje su dale kineskoj fabrici Puma Linglong, izdavale su građevinske dozvole nezakonito i davale su saglasnost na studiju o proceni uticaja na životnu sredinu nezakonito. I udruženja su podnela Upravnom sudu tužbu protiv tih organa vlasti sa namerom da se ta rešenja kao nezakonito ponište. I Upravni sud 2-3 godine o tome ne odlučuje. A odlučuje o doktoratu Siniši Malog. Pazite, 3 godine kad ne odlučite o tome da li je građevinska dozvola zakonita, Linglong izgradi na 40.000 kvadrata 10 objekata i počne proizvodnju. Šta se vredi da Upravni sud odluči da je to nezakonito? Da. Dakle, problem je kako u akademskoj zajednici na univerzitetu, tako i u pravosuđu. Jer su očigledno kriterijumi pogrešni. A problem o kojem je kolega Bakić izgovorio, tog, kako se to kaže, ljudskih resursa, tog kvaliteta ljudskog je očigledno problem i u pravosuđu. I to sad vidimo i u ovom slučaju u tužilaštvu, u kojem možemo sad malo i da razgovaramo, koji je najaktuelniji, ali je samo prekladen u brega. Da, na neki način smo se dotakli najvažnijeg činioca svih ovih nedela i zlodela. A mene, recimo, tu konkretno muči to pojavljivanje tih žena, hrabrih žena, da kažem, sa idejom, kao što svi drugi na neki način pričaju zašto se ona pojavila uz ambasadora Amerike, da pokazuje i da račva, da tu ima još nekih razloga zašto su one slikale sa njim. Muči me taj pojam
gde su oni organizatori tih protesta rekli da to nije politički skup, gde su na neki način pokušali da brane struku, gde se relativan broj ljudi pojavio, koji je opet u svom ovom, svoje ove razmeri i naše priče o revoluciji i buđenju tih ljudi da izađu da pokažu to neko negodovanje, isto pokazao kao jedan manje više debakl. I ovaj, ceo taj neki element da ovde svaki skandal traje koliko? 3 do 5 dana, 7 dana? Pa se sad setim opet. Zato imamo jednu rekuda svako čudo za 3 dana prvi. Da. A vidite, problem sa ovim tužiteljkama, kako se vidi, zamenici tužiteljca. Jes, pa dobro. Heroine, Laure, mislim, to je sve tako nekako na neki način patetično, kada opet interijerno dodeljujemo da su one, one samo treba da sve. Ima opet to skretanje pažnje, ima da stilo nešto što nije bitno. Ta fotografija sa ambasadorom Sjedinjenih Država i sad jedna, jedan spin praktički napravljen, jer ovde vlada ta svest, da je samo ako se šef države sastaje sa stranim diplomatama, to je okej, to ima opisu posla, ako god drugi da se sretne sa stranim diplomatama, taj alba neki izdajnik, taj tu nešto rovari protiv države, taj nešto ima zle namere, ili otišao da dobije pare ili tako nešto. Dakle, zašto se ne bi svaki normalan građanin sastavio sa kim želi, pogotovo ako to ne krije. Ali je izuzetan materijal za, za tabloidno skretanje pažnje. Sa suštine. A suština je u tome da su se pojavile najmanje dve osobe koje su pokušale da rade svoj posao na kako treba se radi. I to je meni tragično saznanje da smo to imali recimo i sa zaštitnikom građana bivšim, Sašom Jankovićem, i sa povjerenikom za informaciju delove naše bivšim, Kraljom Šabićem, da su oni postali neka vrsta opozicijnih heroja samo zato što su radili svoj posao kako treba da ga radi. Oni nisu ništa preduzeli zaista u nekom opozicijnom smislu, niti su zaista radili nešto protiv aktualne vlasti. Oni su bili državni, visoki državni službenici koji su radili svoj posao kako treba, ali su doživljeni kao veliki heroji. Zato što je ovde postala praksa da se ne radi, nego da se služi. I čim neko iskoči iz toga što vlada, da li je u tužilaštvu ili državnom sektoru, odmah onako bode oči. I odmah je na listi za odstrel od strane izvršne vlasti, a opozicija nekako odmah u tome vidi šansu da, da se oko toga okupi i da oko toga pravi neki protest. Meni je poražavajuće što su ti protesti zakazivani za 3 popodne, da svi obećavaju šta imaju, pa da se ono okupi malo, kada već više nikom nije bitno, da si podržavam svaki proces. Ali videli smo kako izgleda kada advokati ne žele da im se uvedu fiskalne kase, kako onda stane pravosuđe danima i danima. Ovaj slučaj koji je daleko značajniji za državu i za društvo, nije izazvao takve revolucije i nije izazvao adekvatnu reakciju. I to je poražavajuće za nas. Koliko štetu treba narod da napravi, evo recimo sad, narod u Parizu je blokirao Charles de Gaulle, imamo sad ove druge određene proteste, što železnice, što svega, da bi u suštini to bilo na neki način, ne znam nija što to znači, plodonosno. On je spomenuo da samo ljudi rade svoj posao. Ovo je nešto najznačajnije što se dogodilo. Iz jedne, po mojom mišljenju, rak rane, čitavog pravosudnog sistema, to je tužilaštvo. Javilo se potpuno neočekivano. Nešto što deluje zdravo. I to treba podržati. Da postoji građanska svest, ovo o čemu smo pričali sve vreme razgovora, svi bi pohrlili, kao Izrael. Javili su se neki koji hoće da brane društvo od kriminala, koji hoće da brane nas od kriminala,
Mislili smo da ne postoji niko. Sad ja da se ubacim. Kao što smo 90. godina, 96. 7. mnogi ustali protiv izborne krađe, iako nismo mi pokradeni. Tako je. Toga tako je. Dakle, javile su se neke tužiteljke koji su rekle, mi hoćemo da radimo svoj posao. I logična reakcija građana bi bila, vi nas branite od kriminala. Mi vas moramo da podržimo. Šta to znači? To znači kad se zakaže protest, sve će stati. Svi izlazimo da ih podržimo. Na drugom protestu sam bio, na prvom i trećem nisam. Za prvi sam kasno saznao, za treći bio sam na nastavi. Dakle, mogao sam da kažem, ajmo svi sa nastave, ali nije bilo takvih inicijativa. Ja sam držao nastavu. Na drugom protestu sam bio i tada je bilo dosta ljudi. Nije bilo malo. Ali gledao sam ko su ti ljudi. Ja sam bio na prvom mjestu, sam gledao ko su ti ljudi. Dakle, to su sredovečni ljudi i stari i srednjih slojeva. Nije bilo mladih, nije bilo sirotinje. I pored toga što nas je bilo dosta, vidim da od toga ne može biti ništa. I znate šta je najgore? Ako nema mladih, čemu vi možete da se nadate? Nedelju dana posle toga, mislim nepunih nedelju dana posle toga, bio je protest za Kosovo i Metohiju. Opet nije bilo puno ljudi. Dakle, društvo je razdrobljeno. Bune se različiti segmenti ljudi oko različitih stvari. Nema združene energije. Ko je tamo bio? Nisam bio prisutan, ali po onome što sam mogao da vidim, bili su studenti pravnog fakulteta i fakulteta političkih nauk. I još neki građani s njima. Zar je moguće da studenti pravnog fakulteta, ove druge, da ne pominjem, ali dakle, studenti pravnog fakulteta, da ne misle da je protest za dobro funkcionisanje tužilaštva, dakle, ustavnog funkcionisanja tužilaštva, nešto što nije važno. Zar je to moguće? Čovjek bi očekivao da studenti pravnog fakulteta, njih je mnogo, upiše ih 2000 studije. Pazite da dođu 2-3 hiljade studenta pravnog fakulteta. Koliko bi oni značili? Međutim, njih to ne zanima. Njih zanima Kosovo, o čemu ništa ne mogu da odluče. I okej, razumem i to. Ljudi imaju osjećanja, Kosovo je osjećanjima zasićena tema i potpuno razumem da mlad čovek to osjeća kao nešto jako važno. Ali zar student pravnog fakulteta ne osjeća kao nešto jako važno da se bori za nezavisno pravosuđe i za tužilaštvo koje će delovati u skladu s ustavom u tom sistemu pravosuđa? Ako to nije slučaj, kao što se bojim da nije, onda ovom društvu nema spasa. Onda će pravnici sutradan
biti sluge svakog režima koji im kaže da rade ono što režim želi. Da li pravnici u ovoj zemlji, da li studenti prava u ovoj zemlji zaista misle da je njihova vrhovna dužnost da ispunjavaju želje bilo kog režima? Eto, to je pitanje koje postavljam prvenstveno njima, ali i svima drugima. Jer čemu mi možemo da se nadamo? Ako studenata prava nema kao podrške tužiteljkama. Pazi, tužiteljke su se pojavile sa američkim ambasadorom. Ja nisam pristalica toga, međutim, kad su one... Tako je, ali one nisu mogle da se pojave sa 2000 studenata, jer tih 2000 studenata nije bilo. Ako nema čitavog pravnog fakulteta koji stoji iza njih, one onda idu da se vide s ambasadorom. One se nisu videle s ambasadorom pre, nego nakon tri protesta, od kojih je treći, dakle, ja sam bio na nastavi, ali po onome što sam mogao posle da vidim, tamo je bilo u vrh glave 500-600 ljudi, a studenata uopšte nema. Pazite, da su meni studenti rekli, profesore, hoćemo li da idemo da podržimo? Ja bih rekao, naravno. Naravno, i spreman sam da snosim posledice. Ali nikom nije palo na pamet. I sad se tu postavlja faktički ono isto pitanje koje sam postavio retorički, naravno. Da li smo se borili za oslobođenje od strane okupacije ili protiv fašizma? Tako i ovde se postavlja pitanje da li ti ljudi koji protestuju protiv toga kako se zove francusko-nemački sporazum ili bilo šta, da li oni žele slobodu, demokratiju, dobar život na Kosovu ili samo žele da se tamo zabore srpsko mesto albanske zastave? Jer ako se ne bore za slobodu u Beogradu, da ovo bude slobodno društvo, za kako se onda Kosovo bore? I to je prosto nevjerovatna stvar, da mi ovde imamo i dalje tu neku sistemsku grešku, da se borimo za neke teritorije, za neko posjedovanje, a da ne primećimo da smo sami okupirani, i da se ne borimo za sopstvenu i ličnu i profesionalnu i tako drugu slobodu. I to gledamo iz godine u godinu, iz decenije u decenije, čini se da je sve gore. I što je najgore, to se vidi među tim studentima, među mladim ljudima. Mnogi su o tome govorili, kako je Srbija upravljala Kosovom, zašto su baš svi želeli da se odvoje od zvaničnog Beograda, od Slovenaca, Hrvata, Bošnjaka, na kraju krajeva čak i Crnogorci na kraju su otišli. Ali, da li iko se ovde zapita, pa pogledajte kako zvanični Beograd reaguje prema nama koji smo, recimo, kritičari tog zvaničnog Beograda. Kako se ponaša prema sopstvenim građanima, prema onima koji ne misle isto? Samo što mi ne možemo da kažemo, ja sad mi nismo Srbi, pa mi ćemo nešto da se odvojimo, tražimo neku nezavisnost. Dobro, tebe na Facebooku uglavnom kao Bugarina prozivaju. Mi Bugari možemo da tražimo zajednicu bugarskih opština. Ali to je ključno pitanje. Da li građani ove države žele slobodu ili žele da ovo bude srpska neslobodna država? Šta god to znači? I ovo sad, mislim da za one koji ne znaju, dakle, koji je to argument? A Ivan se zeza s tim, dakle, šali se. Bugarin si. Pa šta iako jesam, ali uzgred nije, ali šta iako jeste? Dakle, on nema pravo, ako je Bugarin, da iznese kritički stav. Na stranu to što nije, ali ajd sad. Dakle,
mi smo duboko oboleli. Mi imamo obolele članove društva, odnosno obolelo društvo. Ajde, evo da govorimo samo lično to što, što meni. Imate ove grafite protiv desničara, pa piše Miloš Francuz. Da. Kao da je Francuz da. Neka uvreda. Kao da je zlo biti Francuz. Ne, ja sam tu uvijek gledao da čovjek samo sam je reći. Samo još ovo da kažem, zašto se pojavljuju takve vrste komentara? Zato što ništa ne znaju, da ne kažem kao šta ne znaju, ne znaju da su srpska prezimena, prečanska, preko Save i Dunava, bez ih. Da. Imate Živkov, Jankov, Petrov, Jovanov. Po ocu dobijena, dakle... Pa... Ogroman broj ljudi smatra da su to bugarska prezimena. Ljudi koji to ne znaju, šta onda drugo znaju i o čemu uopšte mogu da razmišljaju? Pri čemu zaista to uopšte nije problem. Dakle, nije problem da neko bude bugarin, i da lepo kritikuje nešto i da bude potpuni patriot. Pa znam, ti si govorio o fašizmu, ti misliš da nema problema sada da, i da se neće pojaviti problem sa tim manjinama. Da li su to Bošnjaci, da li su to Rusini, Rumuni, mi svi na neki način živimo u zemlji koja je Srbija. Ili si Srbin ili nisi Srbin. Ti živiš u toj zemlji i ne možeš da se više ni deklarišeš kao ovakav ili onakav. Znači da se to malo pretjeralo u tom domenu, da ti u tom okviru svoje državnosti nećeš da prihvatiš, pa ako hoćeš i te Albance koji su na jugu Srbije. Pa naravno. Jer imamo problem, ne. Mi imamo veliki problem. Nedavno, pre par mjeseci se pojavio na internetu, sam imao neko spomenik, ja nisam upamtio tačno gde se nalazi, na kome je neko napisao smrt Slovacima. I stvarno ne znam, či Slovaci su jedan od najmirnijih, najpitomijih naroda koji postoje u Vojvodini i u Srbiji, a eto čak i ima neko grafitima priziva smrt. Oko 30% stanovnika Srbije nisu etnički Srbi. To je značajan procenat. Ali su oni svi Srbijanci, mada kod nas i taj izraz manje, negativno... Manje je sad. Stvarno manje. Nije to više od 18%. Ali nezavisno, da, bez Kosova, ali nezavisno od toga, dakle, kakva smo mi politička zajednica? Ako prebrojavamo nekome ko je nešto kritički primetio, ko smo mi, šta smo mi? Pa mi smo besprizornici. Mi smo najgori koji postoje. Jer samo najgori koji postoje prebrojavaju krvna zrnca nekome. Dakle, kogod se nije ogrešio o državu, u konkretnom slučaju za Ivana znam da nije, ali aj sad, dakle, on nije ni Bugarin. Ali to sad... Dakle, šta je sa nama? Šta je sa nama kao ljudima? Koji je naš problem? Trebalo bi ozbiljno da razmislimo o tome koliko smo sami sebe umanjili. Skroz. Time što smo insistirali da idealni tip Srbina bude sa ić na kraju prezimena, da bude pravoslavac i to nema kakav nego svetosavski, da nas je opanjke, da slavi kresnu slavu, da pali bakre za koje ima pravi šume. Plija za časni krst i tako dalje. Dakle, da smo vodili pametniju politiku kao što su vodili neki drugi narodi, na primjer neko jezik. Nas bi možda danas bilo 25 miliona, ali bi smo morali pokažiti određenu širinu. Nažalost, mi smo se ponašali krajnje ksenofobno i sad smo došli do pitanja čak i te biološke održivosti. Šta će biti za 50 godine, ko će ovdje biti većinsko, to je nešto veliko pitanje. A dobro, to jeste pitanje, to je i za tebe isto, ovaj, uspostavljanje te pozitivne nacionalnosti, te toplog hrišćanstva, ako hoćeš, koje je prisutno, koje je tradicionalno, koje je istorijski. Ko o tome treba da se bavi? To ta akademija, šta ja znam, koje kakih ljudi, mi smo shvatili da tu je postojala
klika ljudi koji da se gurnula i u rat i koja opet potencira postojanje nečega kao ta nacionalnost, šta je to konkretno Srbije. A borimo se i dalje sa tim usudima da je Bože Srbije da se slože ili samo s toga Srbije da spaša. Ko bi trebalo da... Nacionalizam nije naš izmišljotinu, to je planetarno rasprostranjena pojava, jedna vrsta ideologije. Samo pitanje je na koji način se doživljava. Može se doživljava vrlo usko, vrlo negativno prema drugima, što je kod nas, nažalost, slučaj. Ono se ako hoće nekom da uvrede, ako vidite potribinama šta viš, ono viš i ti si šipta, uspeša, Hrvat, znači kod nas je uvreda. Izvinjavam se, kad hoće ne pomeni kada uvrede, oni mu viču aca šiptar. Pa, da li je to normalno? Pa nije radio pa ovaj drugi. Pa nije. Radio, da, ima i ovaj drugi, da. Nenormalno. Pa je taj drugi još besmisleniji. Još besmisleniji. Zato ga i on koristi u svojim spotovima i svojim nastupima jer zna da je to besmisleno. Dakle, ja se uvek pitan te navijače koji tako vole da se pokazuju kao hrabri i bitni. Evo, podsjetit ću ove koje gledaju kako se 90-ih na stadionima pevala na pesma Spasi Srbiju i umri se slobodane, tako da. To smo čuli tu verziju i za Borisa Tadića. Spasi Srbiju i umri se Boris. Šta danas pevaju? Ale, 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 ale. To su današnje pesme. E, to je geneza hrabrosti na našim tribinama. A da se vratim na ovu suštinu vaših pitanja. Dakle, nacionalizam će uvek postojati. I na neki način se s njim mora živjeti. Ali postoji nešto što je zdrav nacionalizam, koji se može definisati kao patriotizam. Najnormalnije je voleti svoju državu, najnormalnije je voleti svoj narod. Biti ponosan na neke tekovine. Ali je druga stvar nekritički nacionalizam. To je ovo što imamo pojavu 90-ih, pre svega u liku Šešelja, radikala i čitajte njihove propagande koja, nažalost, je postala dominantna. Mm-hmm. Kako ti gledaš, ko mi treba da se bavi u toj edukaciji, opet govorili smo o nekom lošem školstvu, govorili smo o šta nije pripovedano za tim klupama od 90-ih godina o sociologiji i o svih tih ostalih stvari. Ali ovdje imamo jedan ekstremni neko potencioniranje, ne znam nijako je to Srbije, sad se vraćamo. Pa evo, mislim, Ivan je lepo govorio o ovome, ja ništa tu ne bih naročito dodavao, ali Nikolaj Velimirović, Justin Popović, Srpska pravoslavna crkva je izabrala dvojicu najreakcionarnijih ljudi, da ih proglasi svecima početkom 2000. godine. Že Nikolaj Velimirović je 2003. proglašen svecem, Justin Popović 7 godina docnije. Kada pogledate radove jednog i drugog, kakvi su to radovi, kakve su to rečenice. Vi tamo svašta možete da naćete. Prvo, za njih je ideal društva, dakle, vizija poželjnog društva, za njih je staleško srednjovekovno društvo. Mi smo počeli ovu priču sa Francuskom revolucijom. Nacija moderna podrazumeva ukidanje staleškog društva. Oni bi se vratili na staleško društvo. Zašto bi se vratili? Pa zato što je sveštenstvo tu intelektualna elita, a ovo sekularno plemstvo ćemo već napraviti. Da li je to normalno? Pa to je isto što pokušavaju islamski fundamentalisti da urade. To je isto. Ali je nama mnogo milo, jer su to naši Srbi. A da li smo mi normalni?
Pa mislim da to neki manjak sveca, pa su delegirali neke ljude po njihovom nahođenju koje apsolutno, ovaj, vrlo ste lepo rekao da te vreme pregazilo. Pitanje je koliko je crkvo vreme pregazilo. I koliko je ljudi u crkvi danas, iz kojih pobuda i kako je to srpsko pravoslavstvo postalo individualno. A van crkve, zašto nemamo morale Vuka Karadžića, Jovana Sterije Popovića, Dositeo Bradovića, Jelana Jelanovića, manje nego imamo murale Ratka Mladića. A evo da nastavimo ovo. Koje su to ideje? Znači, vraćanje u srednji vek, pa onda izraziti antisemitizam u slučaju Nikolaja Velimirovića. Izraziti antisemitizam. Justin to sebi nije dozvoljavao. Ali ovo jeste. Pa pogledajte ne samo ono što je pisao u Auschwitzu, pardon, u Dachau. Dakle, on je najotrovnije antisemitske rečenice pisao u Dachau. Pa da nije to neka srpska dvoličnost? A gde je mogao da vidi Jevreje koji masovno odlaze u smrt? On je njih tada okrivljavao za Drugi svetski rat. Pa onda njegove ramaničke govore iz 1939. na 550 godina od Kosovske bitke, koji su rasističke prirode, gde on Srbe zbog njihovih rasnih svojstava smatra bolje. I da li Srpska pravoslavna crkva stoji iza svega toga? To je veće pitanje, mislim. Pa onda dalje. Kreacionizam, iza kojeg stoje i on i Justin Popović. Odbijanje teorije evolucije. Da li ih to uče na veronauci? Sigurno ih uče. Sigurno ih uče. Pa da. A onda se pitamo zašto nema u nama duha buntovništva? Pa zato što crkva kaže Bogu Bogu, caru carevo, Bogu Božije. Dakle, crkva kaže... Molimo se za dobrobit svoje naroda. Jeste, nemojte se uopšte buniti, lepo vam je. Sjajno vam je. I onda nekih crkva ljuljuška i dalje. Ljuljuška. A šta ćemo onda? Je li ima nama spasa? Pa nema. Nema. Ako nam je crkva spas, onda nam spas sledi u zagrobnom životu. U ovom drugom nema spasa. I to je dobra linija sa početkom razgovora. Revolucija, francuska revolucija bila i antiklerikalna. Pa naravno. Pazi, Voltaire, svaki članak je završavao sa smrvite bestidnicu. Ko je ta bestidnica? Katolička crkva. A onda mi pravoslavci kažu, kada im to kažem, pa on je mislio na katoličku. A da, ova je fantastična. Ova je fantastična. Pahomije i Kačavenda su za ponos i diku. Pa ovi što voze kola, kad bi Srpska pravoslavna crkva prodala sve automobile koje ima, pa oni bi mogli da nahrane pola siromaha u Srbiji. Kakvi su to licemeri? Kakvi su to bestidnici? Ovaj deo će da budu informirati sigurno. ja moram kao nevernik da kažem da dajem jako puno kredita crkvi u svoje vremenu, u svom nekom datom i dobrom svetlom trenutku. Ljudi koji su to dobro radili i koji su bili prosvetni u tom nekom smislu. Bilo edukacije, bilo pogodaje verujući vere i tako dalje. Međutim, u današnjoj situaciji
svega onog što sam video, kako se kite koje kakvim ordenjem i kako su se pozicionirali. I koga kite koje kakvim ordenjem? Pa njima je Palma taj koji dobija orden. Zašto je dobio orden? Zato što je podvodio maloletnice. Je li zato? Oni treba stvarno, pre svega ne meni da odgovore, nego da odgovore svom Bogu kome se klanjaju, a ja mislim da to materijalni Bog i da to nema nikakve veze sa onim što oni na neki način uče i to je, da kažem, žalostno. Jer ja mislim neke norme koje smo mi ipak putem svojih prethodnika, mi kao naslednici, ne krasti, ne ubi i tako dalje, dobili iz te neke forme tog učenja. Tako da taj filozofski pristup bilo koje religije, ja moram da im dam taj, kako da kažem, kredit vekovni. Ali današnji, to je sve u domenu našeg profiterija. To treba pratiti taj trak novca. Neka aluzija na patrijarha? Ne, to je moj lapsus. Nego, isto nešto. Nije to samo crkve. Pa Sokrat. Čemu je on učio? Pa nije nas crkva učila Isus Hristos svemu moralu koji postoji. Pa i pre toga u Starom Zavetu. Dakle, postoje neka moralna načela koja se izvode i filozofski. Ne moraju religijski da se izvode. To da nećemo ubiti. Pa koji normalan čovek ubija? Pa ja mislim skoro svaki, samo je pitanje razlog. Dobro! Ivane, ja ne znam da li ti gledaš ljudi da su kvarljiva roba. Ja to vidim da se kvari brže nego one tri put prskana, deli šest jamaka. I samo je stvar, koji moment u suštini ti daje taj povod da ti kažeš ok, ovo ću da zaboravim i čini se da sve ima svoju cenu, ali žalost nešto i obraz na neki način postao vrlo jeftin. Pa kako se kaže, prilika čini lopova, ali tako? S tim što ja ne bih rekao da su parljiva roba, ljudi su takvi kakvi su po svojoj prirodi i strukturi, samo pitanje je šta im se podstiče. A upravo je taj ambijent značajan, da li elita i da li društveni ambijent podstiče ono najbolje u ljudima ili ono najgore u ljudima. I to je ta priča kad naši ljudi odu u neki uređeni sistem, kako i te kako umeju da se ponašaju, da postignu izuzetne rezultate, a kada funkcionišu ovde, gde neki drugi kriterijumi da se postiču neke druge vrednosti, pokazuju najgore lice. Dakle, nisu ljudi samo kvarljivi, oni mogu da budu i popravljivi, ali je bitno šta im se podstiče. Naročito u kazneno popravnim domovima. Ja mislim, ne mogu da, što se kaže, da gledam u budućnost i da vidim, mislim, podjednako mogu da gledam kao i svi mi zajednički, ali ako bi mogli da sagledamo 50, 15 godina, možda na neki način i da završimo, ja znam sigurno ne sa tvojim optimizmom, možda nekako da izvučemo maksimum što možemo. Da, tu postoji puno tog nekog defitizma, koja je sada krucijalna reč za sve proteste, za sve revolucije, za sve da smo na neki način konkretno klonuli. I da znamo da je žaba skuvana, neko je guta, neko ne guta, otprilike fantastičan je taj sistem, kad smo govorili o pravu i pravnicima, mi vidimo da se oni više bave, prodavanjem svojih usluga velikim korporacijama, bilo za potrebe, zloupotrebe zakona ili iskrivljenja svih tih nekih časnih stvari. Mi znamo da svi ti američki amandmani koji su dati onom divnom ustavu u načelu ili svim tim nekim drugim prvim i idealnim stvarima, što i recimo da kažem i Francuska republika se borila za, da je to sve na neki način iskrivljeno. Kako možemo da sagledamo taj trenutak kad sam je rekao kada bi bilo sve okej, kako smo došli do toga, a ko je to otprilike vizija 50 godina, 60 godina, koliko god ti si dečko još
Moramo da završimo ovaj razgovor na tu neku pozitivnu notu da bi nastavili. Sedaj kose, tako da. Treba da se paraš kao ja. Treba da se počastimo, da se kucnemo i da zapevamo jednu od naših pesama. To će biti, što se kaže, van kamera. Ipak volimo kosmo, dakle smo. Ne možemo da pobegnemo to. Ne možemo da se pravimo Francuzi, bez obzira što se daje nekom nadimak Francuz. Neki možemo da se pravimo Bugari, ako poželimo. Kako se nadimo? Da. Jo, baš je sad ovaj neki Crnogorac ubačen ovde od prije 300 godina. I sad se probudio kao spavač. Ja sam ono zemaljac koji ja ne mogu da verim šta se ovo dešava na planeti, jer smo svi izludili, poludili i da li će taj više Putin da upali tu neku raketu. Što se mene tiče, ja sam Crnogorac i komunist. Ubačen posebno da razara Srbe iznutra. Etiketa stavljena. Ivane, kako, mislim, da kažem, imamo ovde neke elemente koji se dešavaju. Očigledno je Kosovo rešeno, ali sa naše strane nije prihvaćeno. Očigledno Rio Tinto dolazi, bez obzira koliko se mi tu borili ili ne borili. Očigledno je da se ne bavimo tim nekim sitnim lokalnim stvarima, kao što je tvoja voda, vazduh i nekada šta po tom pitanju. I očigledno je da čekamo čekajući 444 čavke na čamcu da nas učmeka. Mislim, ja ne znam šta čekam. Godova. Ali ta predstava je dosadna i jedna čekava da se završi i izađe uz predstava. Pa, mogu samo da kažem ono što se Srbima jako neće svideti, a to je da smo mi često suviše umišljeni da mnogo toga odlučujemo, da se mnogo toga pitamo. Zapravo smo mi jedan jako mali narod, jedan kap u moru. I sad, možemo da vidimo da se neke globalna gibanja ipak dešavaju. Evo bio je taj susret Putina i Xi Jinpinga, tako. Putin 23. godine vladavine, ne vidi se kraj, ulazi u treći mandat po prvi put posle ko zna koliko godina, tako. I najavili su neke promene koje nisu viđene stotinama godina. Dakle, moguće da će doći do nekog prekomponovanja na planetarnom nivou, pa će taj neki dah i nas da potkači, kao što nas je potkačila i Francuska revolucija u kojoj mi nismo učestvovali, ali je do nas došlo nešto. Dakle, to je izvestan scenarij. Bude li nekih planetarnih gibanja, možda će potkačiti i nas, pa ako ta gibanja budu pozitivna, ako planeta iznenadi nešto novo, kao što se dešavalo tokom istorije, možda se mi profitirati. Plašim se da ako samo od nas zavisi da smo iscrpili čak i biološke potencijale, da nešto značajno sami za sebe napravimo, i ne mogu da budem uopće optimista, mislio sam da kandidujem radni naslov ove emisije kada ćemo ih kako juriti po ulicama, i unapred sam smislio da ih nećemo ni juriti jer će sami pobeći. I mislim da je to jedan izvesni scenarij da u nekoj promenjenoj geopolitičkoj situaciji će ovi naši trenutni dušmani shvatiti da im je bolje da promene meridijane i da je možda to neka prilika da učestvujemo u pozitivnoj promeni za koju očigledno trenutno sami nismo sposobni. Ja, kao što sam i rekao nekoliko godina ranije, ja bih voleo da ih jurimo po ulici. Veliko je pitanje da li ću dočekati. I borit ćemo se za to dok nam je daha što je takođe rekao. Da, a s druge strane, da ih to čeka, čeka ih. Onog koji vlada na mafijaški način, čeka to. Kad? Tad. Ono što mene ispunjava tugom jeste što možda neću dočekati. Ali oni moraju to da vide. Jer znate, kad neko kradete decenijama, doći će vreme kada će vam taj stati za vrat. Naročito ako ga uz to
bestidno lažete. Naročito ako ga pravite budalom. I najveća budala, kad ga jako dugo pravite budalom, oseti bes. I u tom smislu to će se dogoditi. Problem je ko će od toga politički imati koristi. Možda će imati još veće budale od ovih koji sada vladaju. A narod neće imati koristi? Ne znam. Narod da je svesni, morao je da reaguje najkasnije u noći izbora kada je rušena Savamala. Dakle... Kada je Nebojša Stefanović bio u Zagrebu. Jeste. Dakle, svestan narod ustaje kada neko koristi izbornu noć da sruši jednu ulicu, da otme imovinu nekim ljudima, jer svestan narod zna da će i njihova imovina doći na red kad tad. Tu je narod pokazao da nije svestan. On je i ranije pokazao, recimo kad je bila afera helikopter, za mene to već bilo neverovatno da nisu reagovali. Ali ovo, znači, jedan put ste propustili. Kako ste drugi put propustili? Može se. I onda je i Nepomenik shvatio. Mogu da radim šta god mi se prohte. A s druge strane, Zrenjanin, iz koga Ivan Živkov dolazi, je živi primer. Tamo preko dve decenije ljudi nemaju vodu, rade im šta god im padne na pamet. Oni glasaju za tu istu, odnosno malo modifikovanu, ali dakle, to su manje više isti ljudi, oni preleću i tako to ide. Dakle, šta je s nama? Nije tu nama problem Nepomenik. Nepomenik se nama dogodio zato što smo ga priželjkivali, zasluživali. On je taman naša slika i prilika. Ako nećemo da nam Nepomenik bude slika i prilika, onda ćemo nešto da radimo. Ja se bojim da je on naša slika i prilika. Pa ništa, onda ja da, što se kaže, u tom istom nekom završetku... Optimističnom tonu. Optimističnom, a ne, mislim, moram pre svega da čestitam tom, kako spominješ ti Nepomenik. Ja ne mogu da izgovorim tu reč, Nepomenik. Možemo i staroslovenski, Nepomjanik. Da, ja ne mislim na tog, ja mislim na Aleksandra Vučića. Prate sve, Nepomeni. Ne udari po meni, Nepomenik. Nepomenik, da. Za sve one ljude koji ga verno prate u autobusu i koji mu se klanjaju, da mu se u moje ime zahvale to što je predao i Kosovo i to što će uvesti sankcije Rusiji i to što će da pristupi NATO. Ali vi to ne možete da čitate u sitnim rečima dok vam je on spremao žabu koju vi gutate. Možda je bilo sendviču, možda nije ovaj digitalni zapis koji će otići u svemir, čisto kako mi vidimo konkretnu budućnost. A budućnost je divna jer ovaj život je pravi. Svako dobro.